Centralne teme iz štampe prelistavamo ovog jutra sa direktorom Vesti na televiziji Nova S, Slobodanom Georgijevim. Slobo, dobro jutro. Dobro jutro, Mija. Hvala što si došao na ovo nedeljno jutro kod nas u nedeljno Novi dan. Nedeljno jutro, svako jutro, nedeljno jutro. Šta je bilo juče u Kisaču? Htela bih od toga da krenemo. Zašto novinari Nove S i N1 nisu bili poželjni na sastanku? Pa dobro, to je pitanje za organizatore. Oni šta je obrazloženje? Da, oni su rekli neku smešnu stvar u smislu tome treba pristupiti poljoprivredni novinari, ili tako nešto. Nažalost, Zaharije Trnavčević je umro, ne radi neko vreme. Mislim, kakvi poljoprivredni novinari. Dakle, jasno je da je tu htjelo da se sakrije zapravo ono što je predmet tog razgovora ili što će tek biti predmet tih razgovora. I ovi, kako da kažem, farmeri neka obrazlože to zašto su oni pristali na takvu stvar i da objasne jednom kad ih vidimo, dakle možda ih više nećemo vidjeti u programu. Do nekog sljedećeg protesta? Pa vidjet ćemo, dakle neka objasne onda oni tad ljudima šta su oni u stvari to radili. Jel taj protest, kako da kažem, imao nekog smisla i ticao se ljudi u Srbiji ili je samo bila stvar za njih 50, kao što inače vlada govorila. I sad, ako je to tako, dakle, ako su samo njih 50 ili 100 ili 200 bili zainteresovani da dobiju neki novac i onda su se izborili da se vide sa Anom Brnabić i onda s njom da napravi neki deal, okej, ali mislim da... Ali nije tako delovalo, oni su vrlo principijelni bili i bili su dosledni tome da oni neće da se sastaju dok im se ne ispune ti osnovni zahtevi koji su imali. Pa dobro, oni ljudi vode svoju politiku. Dakle, vode svoju politiku, našli su način da prezentuju tu svoju politiku. Juče su neke kolege bile jako razočarane, bili su kao, pa čekaj, pa mi smo kao tamo bili, izveštavali smo sve vreme sa njihovih protesta od kad su krenuli, dakle, sve vreme. Zašto mi sad kao, zašto nas isključuju? Ali, kako da vam kažem, to je njihova politika, to je to. Nije nedozvoljeno da se ljudi u politici tako ponašaju. Dakle, oni hoće da ostvare svoje interese, verovatno su procenili u dogovoru s vladom na tom prvom sastanku kad su bili u vladi Srbije, da ako budu sedeli iza zatvorenih vrata mogu da dobiju nešto što žele u ovom trenutku i to je to. Tako da... I kad se sve sad sabere, vezano za proteste poljoprivrednika, je li ovo sada plus za vladu Srbije? Pa ne znam da li je plus za vladu Srbije. Vlada Srbije ide i gasi i požare. Dakle, to je to. Oni imaju situaciju usred kampanje, dakle, da se različite društvene grupe bune. Različite društvene grupe se bune zato što osjećaju da je to trenutak kada nešto mogu da dobiju. Dakle, prosto traže, kažu, sad je to. Sad je trenutak da ih pritisnemo. Oni to rade i, kako da kažem, neko dobije, neko ne dobije. A vladin zadatak je da to spreči. Dakle, njihov je zadatak da oni spreče bilo kakve manifestacije koje bi mogle da, mislim, utiču na njihove birače. I to je ono što oni rade. Proglas također utiče na birače. Juče je vladika Grigori je podržao proglas u intervjuu koje je dao za Kosev. Videla sam da si i ti na svom Twitter nalogu napisao sve narodno okupljanje i taj izraz narodno okupljanje sam pročitala na još nekoliko mesta. Da, da se kopiraju. Da, pa me zanima zašto je baš od trenutka kada je jedan vladika Grigori je potpisao, odnosno nije potpisao, podržao je proglas, zašto od tada to postaje sve narodno okupljanje? Zašto nije bilo do tada? Pa nije, dobro, sad, kako da kažem, sad komentarišemo šta ja pišem po Twitteru. Dakle, ja pišem svašta po Twitteru. Kažem, nisi samo ti, primetila sam to na još nekoliko mesta, da je sad to narodno okupljanje. Zvuči dobro kao naslov. Samo je to, ja. Ne, meni, evo, kad pričamo o tome, dakle, pošto imamo ovu desnicu, deo desnice, ovaj čudni deo desnice, što se javlja šume sa Kosova, koji sebe zovu nacionalno okupljanje, meni to uopšte nije jasno, recimo, šta znači nacionalno okupljanje. Ne znam šta znači nacionalno okupljanje, nemam pojma. Znači, da li to... Možda isto dobro zvuči. Jel to? Pa dobro, da, možda dobro zvuči, možda znači, nemam pojma, možda to podrazumava sve Srbe ovog sveta, dakle, i Sidneja, i Čikaga, otko znam, dakle, možda je to, možda nije, ne znam. Tako da mi ovo zvučilo bolje, kao bolje mi zvuči narodno, kao narod se okuplja, jel narod se inače okuplja tako oko tih sveštenika, oko raznih lidera i tako dalje. I kakav efekt to može da postigne? Pa ne znam, vidjet ćemo. Dakle, vladika je dole sad na Kosovu nekoliko dana. Vidjet ćemo da li je ovde. On inače i ranije, kako da kažem, dosta
kažem, otvoreno govori o raznim stvarima, pa mu je bilo zamerano zašto govori. Mislim da je ovo sad, kada imamo taj proglas i inicijativu ovih ljudi, situacija u kojoj i takvi ljudi kao što su sveštenici mogu da kažu, ej, kao ovo je okej, pozivamo i mi ljude da se priključe, da se aktiviraju, da učestvuju u tome, da izađu na izbore, dakle, da probaju da utiču na promene u svojoj zemlji. Tako da mislim da je to dobro, vidjet ćemo da li će imati i kolikog efekta. Zanimljivo mi je bilo nešto što je Filip Švarm napisao za Vreme. On kaže, mada je demokratska i proevropska opozicija napravila veliki iskorak ujedinjavanjem na jednu listu, posle je iščilila iz javnog života. Makar u Beogradu idu i u korist atmosfera u društvu, ankete, autogolovi režima, ali nje gotovo nema nigde. Zauzvrat, svaka tribina proglasa je događaj, kako se to već kaže u novinarskim krugovima. Pa dobro, Filip u stvari kaže kao šta radi opozicija, gde su ti javni događaji, dakle, gde je ta gužva, ali s druge strane, ja mislim da nije lako sad, kako da kažem, porediti se s ovim ljudima koji su potpisali proglas, dakle, oni imaju jednu drugu vrstu mesta u društvu, dakle, i kako da kažem, njihova pozicija je na neki način neutralna, dakle, bez obzira što svi kažu, pa ne, to je u stvari kampanja za ovu jednu listu. Njihova pozicija je neutralna i oni idu i na neki način motivišu ljude, kao što je tamo negde još pre 100 godina, dakle, u jesen 2000. godine radio Otpor. Dakle, Otpor je išao i radio je tu kampanju Izađi i glasaj. Tako mislim da i ovde sad imamo te dve paralelne kampanje, a sad da li će i ova opozicija uspeti da organizuje neki svoj događaj veliki, ne znam. Ali mimo tih velikih događaja... Ne znam ni koliko to menja stvari. Dakle, ja mislim da oni, kako da kažem, pojavljuju se gde mogu da se pojave. Dakle, mi ovde u Beogradu nemamo ponekad ideju kako izgleda medijska scena u Srbiji. Znači, kad se pomerite iz Beograda, vi zapravo i nemate gde da se pojavite. Dakle, ja stvarno ne znam ni gde oni to da odu da predstave te svoje planove. Kada se pojave na ovim, nazovi, velikim televizijama, tretiraju ih kao da su oni vlast. Znači, kao da su oni donoseci odluka. Tako ih kao tretiraju, dok ovi koji donose odluke dolaze u te programe kao u svoje PR studije. Tako da ne znam, dakle, opozicija je dobila novu šansu. Dakle, dobila je novu šansu posle onih izbora prošle godine. Znači, mi smo već to zaboravili, to je bilo pre samo godinu i po dana. Izgledalo je da te šanse neće biti. Dakle, oni sad ponovo imaju jednu šansu i vidjet ćemo šta će biti 18. kad se prebroje glasovi. Dakle, oni sad imaju šansu da naprave neku promenu, ali i ta promena naravno zavisi od ljudi koji učestvuju, dakle, od svih ljudi u Srbiji. Dakle, da li će ljudi izaći da to podrže, neće da podrže, vidjet ćemo prosto. A kako ti se čini ideja o tehničkoj vladi? Je li to dobro rešenje? Evo, Dragan Đilas je rekao, posle izbora očekuje da se formira tehnička vlada koju bi činile stranke sa liste Srbija protiv nasilja i nacionalne opozicije, kojima je prioritet smena vlasti i u tih godinu dana bi trebali da dekriminalizuju društvo, da se zaustavi nasilje, da se oslobode mediji i da se spreme novi izbor. Ideja te prelazne tehničke vlade je postojala i dakle, na nivou ideje još od maja ove godine. Dakle, i to, ja mislim, bila dobra ponuda za vlast, dakle, koja nije u tom trenutku shvatila da zemlja ulazi u krizu. I naravno, oni sad u ovim izborima pokušavaju da izađu iz te krize, dakle, oni su to negirali. I ja mislim da je to bila prva ideja. Prva ideja je bila tada, kao hajde ljudi da sednemo svi zajedno i da vidimo, nije dobro ovo što se kod nas dešava u Srbiji, hajde da sednemo svi zajedno, nekako se dogovorimo da malo uredimo zemlju i da probamo da organizujemo normalne izbore. Ovi izbori, evo, ti malo pre kažeš da li opozicija piše Filip ovo ono, pa mislim, šta oni da rade kad nema normalnih izbornih uslova? Mislim, kako oni da se ponašaju? Mislim, mi vidimo svakog dana one snimke po Srbiji, dakle, skupe se negde ljudi i ovi okolo dođu pa ih blokiraju, dakle, ovi iz SNS-a. Dakle, nema uslova za normalne izbore. E sad, da li će moći da se formira neka tehnička vlada? Po meni to bi bilo dobro. I to je ono što pričaju i ovi iz koalicije te Srbija protiv nasilja i deo, zapravo, jedan mali deo zapravo te
desne opozicije. Ne znam zašto cijela desna opozicija nije stala na tu stranu. Ne znam kakav imaju problem. Dakle, oni su izbacili temu Kosova kao glavnu stvar. Ok, mislim, kako da kažem, tema Kosova je 800 godina glavna stvar u Srbiji. Ne vidim šta je sad tu posebno, šta se sad tu nešto posebno dešava. Francusko-nemački plan. Pa dobro, mislim, on postoji, kako da kažem, pregovara se s Prištinom godinama. Dakle, to, po meni, to nije glavna stvar. Ali ovo jeste ideja da se proba, dakle, proba da se napravi jedan tranzicioni period, dakle, posle ovih izbora, u kojima bi se zapravo Srbija malo bolje, kako da kažem, organizovala. Dakle, da probaju ljudi da vrate barem nešto te demokratije od nekih normalnih odnosa u ovom društvu, dakle, da vrate, pa da onda vidimo, dakle, kada postoji normalan ambijent, dakle, kada izađemo iz ove histerije koju smo izloženi, da vidimo da li onda i kako ljudi se opredeljuju, šta su onda glavne teme. Možda se onda ispostavi da je Kosovo glavna tema, a možda nešto drugo bude glavna tema. Ali, kažem, sad smo u tom nekom vanrednom stanju po meni. Dakle, i ovi izbori su isto, kao što znamo, zato su i raspisani. Dakle, da bi se ta situacija, ta klima koja postoji nekako prevazišla. A da li iz ugla birača, da li kada čuju tu ideju o formiranju tehničke vlade, da li im to uliva poverenje da opozicija zna šta radi, da imaju neki plan, ili sa druge strane to zvuči haotično, pa kažu pa dobro, sad bar imamo vladu, neku stabilnost, sad će to biti neka tehnička vlada, privremena, sa ideološki različitim partijama, ko zna kako će to biti. Da, da. Pa, evo ovako, dakle, šta radi vlast? Vlast kaže sve je dobro. Ovo je najbolje što možete da dobijete. I mi vas pozivamo da to i dalje podržavate. Znači, ako nas ne bude, zemlja će da se strovali, dakle, ostanite na ovome. I, kako da kažem, to je uvek najbolja pozicija. Jer ljudi ne vole promene. Ljudi inače ne vole promene. Teško se odlučuju za promene. Imate jedan deo opozicije koji kaže ovo nije dobro. Znači, ovo moramo da promenimo. I oni kažu to je to. Način je prvo da idemo na izbore, posle izbora da napravimo vladu koja će biti, kažu, tehnička, dakle, vlada je vlada, ali kako da kažem, sa vrlo preciznim mandatom. Jer nas na neki način i vlast vara. Ili i ovi izbori koji su bili pre godinu i po dana, pa i tad je napravljena vlada za koju su rekli da će biti tehnička. Znači, kada su pravili ovu treću vladu Ane Brnabić, sedmu vladu Vučića, Vučić je rekao, ova vlada treba da izgura dve zime. Oročeni mandat, da. To je to, dve zime, okej. I onda kaže, to je stabilnost. Pa ne vidim šta je nestabilnije ako neko kaže, mi ćemo sada napravimo vladu koja će da uradi 1, 2, 3, 4, 5. To je to, da raspiše izbore, znači da omogući normalnu političku utakmicu i onda ćemo da vidimo kojim putem ide Srbija. Veruješ li da će Zlatibor Lončar biti novi šef BIA? Pa ne znam, znaš šta, on je, koliko to sad ljudi znaju, ne znaju, dakle, on je bio jako uticajan dok je bio ministar u sektoru pravosuđa. Dakle, on je bio jako uticajan u sektoru pravosuđa. Da li će biti novi direktor BIA, on ili bilo ko od tih Vučićevih poverenika, po meni je sve jedno. Dakle, nema velike razlike. Dakle, to je nešto značilo ovim Amerikancima. Pa su Vulina stavili na neke mere, na neke sankcije. Ali mislim, ovde konkretno, kako da vam kažem, da li je Gašić, da li je Lončar, da li je Vulin, koga briga, brat Malović, brat Andrej, mogu da stave koga hoće. Dakle, oni su, zna se šta oni rade, kako se ponašaju i što je najgore, oni tu službu, tu udbu ne koriste da bi pomagali Srbiji, nego da bi pomagali režimu. Dakle, to nije u stvari nikakva, rekao bih, bezbednostno-informativna agencija koja kao brani ovu zemlju, nego brani ovaj režim. I dogod je tako, kako da kažem, potpuno mi je sve jedno ko će tamo da sedi. I sad ćeš imati i novo odeljenje koje će biti naoružano kao neka vrsta policije. Pa dobro, nema. Po meni vidim da je tu neka priča otvorena, ali sve jedno. Znate šta, mislim, BIA i danas najmoćnija institucija u Srbiji, oni mogu, oni ulaze u svaku stanicu policije, ono, nogom, sve jedno mogu da rade. Vi, ako pratite, recimo, pravosuđe kod nas,
i ove kao ovu borbu protiv korupcije, to su ti mali slučajevi po Srbiji gde hapse ljude za 200 evra mita, 300 evra. U svakom tom slučaju, recimo, vidite da je BIA učestvovala. Znači, šta radi BIA? Prisluškuje. To je to. Znači, to je služba koja vas prati, prisluškuje. Ne znam, eto, i kad se proceni da možete da nešto ugrozite u ovoj zemlji ili da budete korisna budala kao ti ljudi koje hapse i onda nam predstavljaju kao pa borimo se, kaže mi, protiv korupcije. Evo, imamo 50 slučajeva po Srbiji gde smo, kaže, uhapsili ljude, mi smo ih pratili, uhapsili, oni su uzeli, mi je uzela 300 evra, Slobe uzeo 500 evra i tako dalje. Mislim, a nemamo ni jedan veliki slučaj korupcije u pravosuđu ovde. I za kraj sam ostavila temu koju je juče pokrenuo BIRN. Htela bih da to malo razjasnimo. Dakle, Telekom mesecima priprema prodaju većine najznačajnijih telekomunikacionih antenskih stubova, prateće infrastrukture. Dakle, kupuje britanska firma Actis GP LLP i ova investiciona kompanija bi novac trebalo da dobije od Međunarodne finansijske korporacije. Odluka o ulaganju trebalo bi da se donese dan posle izbora 18. decembra. Šta je sad za građane koji ne razumeju uopšte šta se tu prodaje, zašto je to bitno i tako dalje, šta je za njih vest? Pa za njih je vest, ako je Telekom državna kompanija, što je u jednom trenutku jeste, u jednom trenutku nije. Dakle, to je neka imovina te kompanije. Mi smo svi akcionari formalno tog Telekoma. I naravno da bi trebalo svi budemo zainteresovani za to šta oni rade i kako se ponašaju. To je jedan nivo. Drugi nivo je, naravno, Telekom ovde nije samo državna kompanija za telekomunikacijne usluge. Dakle, oni su, kako kažu, oni su jedna TV mreža. I oni su zaista jedna TV mreža koju ovaj režim napravio u posljednjih 5 godina. Ali vidimo da stalno kubure s novcem. Dakle, oni kubure s novcem i ja mislim da je ovo to. Dakle, ovo je pokušaj da se nekako prezimi. Znači, da se prebace, veliki su troškovi i treba nekako pregurati zimu. To je to. Znači, sad ne znam šta je tu pomenuto, da li je pomenuto 70-80 miliona... 75. Evra. To je, ja mislim, bukvalno ono da plate kamate. Dakle, oni su jako zadužena kompanija zato što su imali tu ekspanziju posljednjih 5 godina. Svi znamo. I to je to. Dakle, oni će sad pokušavati da, kako da kažem, budu likvidni, da imaju dovoljno novca da plate sve ove svoje projekte kojima se hvale. Znači, u stvari ovo je dokaz lošeg financijskog stanja likvidnosti Telekoma. Pa ja mislim da je to uvek, bez obzira što oni kažu da to rade sve, dakle, da to rade sve kompanije, mislim da je tamo i ovaj njihov direktor objašnjavao da... On je rekao da ovo nije strateška infrastruktura. Ne, kao nije, kao mi prodajemo stubove i te parcele, a kao ostaju nam bazne stanice, pa dobro, ako je tako, onda što ćete onda od 18. iste te stubove da plaćate? Da iznajmljujete. Dakle, kažem, mislim da je to na tom nivou. Imali smo pre 2 godine situaciju kada je Narodna banka u stvari intervenisala da pomogne Telekomu. To je isto ono što, kako da kažem, je prošlo manje više nezapaženo. Dakle, njima uvek fali nešto 100-200 miliona. I onda je ovo sad, ja mislim, način, sad verovatno nije bilo drugog načina, nije bilo nekog drugog zajma koji je država mogla da im obezbedi, pa su rekli, aj, pogledajte tamo šta imate od imovine, prodajte nešto, uradite nešto ako hoćete da pregurate zimu, pa ćemo vidjeti na proleće šta ćemo dalje da radimo. A zašto se baš dan posle izbora donosi odluka? Je li to slučajnost? Ne. Ja mislim da se radi o sledećoj stvari. Dakle, ta kompanija koja bi trebalo da kupi te stubove i tekako vodi računa o tome gde dolazi i s kim pravi posao. I oni su zapravo u pripremi tog aranžmana već tu po Beogradu i po Srbiji obilazili puno, raspitivali se o tome šta je Telekom, kako radi, koja je njegova uloga. Tako da, pitanje je, vidjet ćemo da li će i biti tog posla na kraju dana. Hvala ti puno, Slobo, što si bio naš gost ovog jutra. Listali smo Štampu sa Slobodanom Georgijevim.